Nalazimo se na ljuktenu, najvišem vrhu planine Goč. Trenutno smo na 1100 metara. Tokom proleća radnici javnog preduzeća Šume Goč pošumili su ovaj potez sa 25.000 sadnica. 5.000 sadnica koje se nisu primile ovih dana su dopunjene. U pitanju je Crni bor, jedina sadnica koja može da uspe na ovom terenu. Žitelji Goča s pravom su najviše vrhove planine nazvali Ljukten. Kažu da je uz golo brdo ovo najnezahvalniji deo planine za pošumljavanje, jer se kleke redko šta uspeva. U maju su šume Goče zasadile 25.000 sadnica crnog bora na površinu od 10 hektara. S obzirom da je leto bilo tako kako je, došlo je do sušenja od 5.000 do 6.000 sadnica. Mi smo sada nabavili 5000 novih sadnice i vršimo popunjavanje iste površine koje smo pošumili u proleće 2021. godine. Pošumljavanje goleti ljuktena je projekat za koji su Šume Goč dobile sredstva na konkursu Uprave za šume, Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede. I dužnost nam je u narednih pet godina da 75% površine bude pod šumom, odnosno da kažemo da 75% sadnica bude prijem. Popunjavanje prostora na kojima se Crni bor nije primio, šume goč finansiraju iz sobstvenih sredstava. Za jesenju sadnju izabrali su. Ovo sadnice smo nabavili, ovo je Crn, Crni bor, Pinus Nigra, nabavljen je u Pirotu, u rasadniku Srbija šuma prethodne sadnice su bile iz rasadnika naupare kod Kruševca, tih 25.000. Sad smo izvršili nabavku sadnog materijala iz Pirota, iz razloga što smo hteli malo genetiku da pomešamo, odnosno semena, semena sastojna sa stare planine, odnosno semenjaci i sa Jastrebca da to u nekoj budućoj, da kažemo, generaciji F1 koja će biti ovde za narednih 20-30 godina dođe do oprašivanja, do da izvršimo, da kažemo, eto, ukrštenje te dve vrste, odnosno iste vrste, ali različitih penotipa i genotipa. Ljukten je deo goča koji je poslednji put pošumljavan pre 40 godina. Zato je sada potrebno vreme da bi se videli rezultati ovogodišnjeg rada. Šume goč su sebi dale zadatak da u narednom periodu ozelene. Dva odajelja, od je od 160 hektara. Ove godine 10 plus 10, sada smo konkurisali na ovom jesenjem konkursu. Očekujemo pozitivan efekt toga. I sadi se isključio Crniboran. Mislim, ne vredi ni jednu drugu vrstu saditi ovde jer zemljište je toliko teško da i crni bor jedva uspeva. U proteklih pet godina ovo preduzeće na Goču je pošumilo. Preko 30 hektara novih površina. Izvršili smo popunjavanje postojećih, to radimo svake godine. Znači to je od hektara do dva popunjavamo sa sadnicama u toku kalendarske godine uvek po planom gajenja, a na ovih površina smo pošumili tako da eto, iza nas možete primetiti golo brdo koje je površina od 16 hektara. Pošumili smo u 2019. sa 41.500 sadnica, to je finansirano Ministarstvo ekologije. I tamo smo prethodne godine izvršili i popunjavanje, tako da je tamo 95% prijema sadnica, odnosno golo brdo, više neće biti golo brdo. Goč se svrstava u niže planine čiji se najviši vrh nalazi na 1216 metara nadmorske visine. To je takozvani veliki ljukten. Zimi temperatura na ovom delu planine zna da se spusti i do minus 30 stepeni, a leti i do plus 40, što uz kamenitu podloku dodatno otežava pošumljavanje. Ekipa Vrnjačke televizije danas je dan provela sa radnicima Šuma Goč na Ljuktenu i dala svoj doprinos u pošumljavanju ove goleti, svoj evrasnog vidikovca sa koga se po danu, kao što je bio danas, vidi Željin, Kopaonik i Stolovi.